U kampu Fabrika umetnika u Nišu nedavno je otvorena prva kamp galerija evropske umetnosti u Srbiji. Galerija je smeštena u velikoj kamperskoj prikolici, a kako je najavljeno prilikom njenog otvaranja, bit će prostor za stalnu promociju umetnika i evropske kulture. Jelena Rudić iz udruženja Fabrika umetnika kazala je da se u kamp galeriji sada nalazi stalna edukativna izložba pod nazivom Evropska dela za sva vremena sa fotografijama najznačajnijih dela poznatih evropskih slikara. Kamp galerija je potpuno nešto novo, ne samo na ovim prostorima, vrlo verovatno i u svetu. Rešili smo da postavimo više ovakvih prikolica u kojima će biti izloženi radovi i naših niških umetnika i gostujućih umetnika, a imat ćemo i stalne postavke sa najznačajnijim delima, svetskim delima iz oblasti likovne umetnosti, da bismo i edukovali posetioce kampa Fabrika umetnika. Kamp galerija otvorena je zahvaljujući saradnji sa EU Kutkom u okviru projekta Bolji smo zajedno. Mi sad spremamo projekat za koji ćemo tražiti sredstva iz Evropske unije i ambasada, gde ćemo predstaviti svaku državu kroz jednu ovakvu kamp prikolicu i u svakoj od njih će biti predstavljena umetnost baš te države i spolja i unutra i u dvorištu. Tako da imamo nameru da jedan veći deo kampa zapravo bude kamp galerija gde će svaka država moći da predstavi svoja najznačajnija dela. Planirano je da tokom leta u kampu umetnika bude još zanimljivih dešavanja. Članovi udruženja pripremaće se za nastupe na već tradicionalnom pozitivnom festivalu, a kako kaže Rudićeva, bit će i dosta radionica za decu i odrasle iz oblasti likovne i muzičke umetnosti, fotografije, karikature. Kamp Fabrike umetnika nalazi se pored Nišave, kod mosta u naselju Brzi Brod.